Dobroveče, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Komentar, moje ime je Tina Milanović i večeras imam zadovoljstvo da predstavim svog kolegu Igora Ćučića, novinara i voditelja, ali i magistra kriminalistike, ali ti uvek kažeš da si pre svega novinar. Dobroveče, dobro mi došao. Dobro veče ti na tebi, na tićemu, jeli, dugo se i znamo i kroz posao i Mi možemo, privatno. da. Dobro veče naravno i svim tvojim gledalcima. Ja kažem da sam Clark Kent u pokušaju, u stvari nekada, jeli, pokušavam da spojim tu novinarsku profesiju sa svim nekim svojim željama, manje ili više ostvarenim, ali u svakom slučaju, da, po vokaciji magistar kriminalistike, ali po nekom svom izboru, ja bih rekao, novinar pre svega. To voditelj se nekako izrodilo vremenom, ali ja zaista volim da se držim te neke Ali ipak stare novinar, škole, da, i da da. se ugledam na ljude koji su pre svega dobri novinari. Dobro, zato sam te zvala, evo, da objasnim gledalcima zapravo zašto, Jasno. evo, da pričamo malo i o gradskim izborima u Beogradu, ali da pričamo i o situaciji u medijima. E sad, zašto mi je interesantno bilo da baš ti budeš gost, zato što smo zajedno pre, evo, 6 godina, je li tako, bili u kampanji tada, Skoro sedam. 2012. da, i znamo samo ti i ja kroz šta smo prošli. I ti si sada u zabavnim vodama, više nisi, sad u zabavnim emisijama, nisi više u Pa političkom novinarstvu, ne bih ja to baš tako definisao. ali, aha, Da, ja ti si na danas televiziji Grand sada. vodim Grand magazin koji tim danom, ponedeljkom, kada ja radim, zaista, pre svega zahvalio bih svim ljudima koji vode televiziju, pre svega Saši Popoviću, Goranu Čomoru, Goranu Šljiviću i svim ostalima koji su negde imali sluha da tim danom zaista dolaze ljudi koji imaju ime i prezime. Naravno i drugim danima, ali svi imamo neki svoj autorski pečat. Ja volim da ugostim pre svega glumce, umetnike, ljude koji imaju ozbiljnu karijeru. Negde su druge emisije više zabavne, muzičke, pevačke, da kažem, tako da pevači uglavnom retko dolaze kod mene. Tu su i ljudi koji se bave kulturološkim, sociološkim temama, nekim dnevnim, Znači tako imaju ljudi da iz politike, tako da nisi naravno. skroz zato. Mislila sam da si pobegao iz politike prosto Ja da sačuvaš nikada zdravlje. ne Šalim idem, se, da, naravno. ne idem do kraja, odnosno ne idem potpuno iz neke teme, a što se tiče svega onoga što se dešavalo pre gotovo 7 godina, da, o tome može da se O tome napiše ćemo pričati još u roman. emisiji, Da, da da, se da. naši gledalci i sećaju, vratno televizija Svet plus Info, i tada je bila jedina, u stvari, opoziciona televizija i nije nam bilo dozvoljeno prosto da izveštavamo sa nekih događaja, niti da prisustvujemo, i stvarno su to bila neka mračna Kako smo vremena za govorili, medije, kako bi se reklo. televizija istine, a da, tad je bilo jako teško i naporno govoriti istinu, a ruku na srce imalo i malo ljudi u čitavom Beogradu koji su smeli i hteli to da rade, tako da bili smo mala gerila. Evo, to sam, da krenemo sad odatle, baš od te teme, kako je to izgledalo 2012. godine, kako ti izgleda danas. Evo, da ću tebi reći, ne pričam ja, to sam samo da potvrdim. Jasno, ja sam u tom periodu došao u tu ekipu na poziv ljudi koji su rekli imamo neku savršenu ideju da to bude nova i drugačija energija, smećeš da kažeš sve što želiš, znali su da sam malo radikalniji u tom smislu i da neću podneti sad neku veliku cenzuru, niti sugestiju kao autocenzuri. Ja sam u tom momentu zaista imao jedan za naše uslove veoma plaćen posao. Međutim, imao sam i te neke, da kažem, ideološke probleme. Firma u kojoj sam radio, odnosno produkcija, bila je u jednom konglomeratu Đilasovih firmi. Negde nisam ideološki bio podoban, iako niko nije osporavao moj rad. Međutim, shvatio sam da je prosto lakše da ja, iako se nismo bavili nikakvim političkim temama, zaista nisam mogao da slušam prosto priču u koju ja ne verujem. I došao sam u tom momentu, mogu slobodno da kažem, na nešto što je gotovo volontiranje, ali sa velikim entuzijazmom, da izveštavamo, da govorimo prosto o korupciji, o nekim stvarima o kojima se ćutalo, o temama koje nisu bile na dnevnom redu uopšte televizija tada u Srbiji. Bili smo zaista krenuli kao jedna mala gerila, tadašnji Svet plus Info, kasnije Svet plus pa Sky plus televizija, koja se nažalost ugasila ili ti pretvorila u nešto drugo, to su sada već neke druge teme, ali tada mogu da kažem da si naravno i ti bila u toj priči. To jeste bila svojevrsna medijska tortura, zabrane svega i svačega, prosto kao novinar kada ne možete da prisustujete gotovo ni jednoj konferenciji za novinare, kada vas svuda izbacuju, šikaniraju. Ja se sećam zaista koliko je tu bilo pretnji. Dakle, meni kao, eto, kao magistru, ali ajde, da ostavimo sad da to po nekoj strani, da neću moći ni ulice da čistim, jer sam tada, kažu, nazivali me i pitbullom i ovako i onako. Ja sam samo trudio da kažem, ok, ovo nije u redu, neko je krao, nazovimo ga lopovom.
ako je taj neko bio član DS-a, ja nisam imao problem sa tim da to kaže, neki drugi su jeli, imali problem sa mnom. Eto, Bogu hvala, 2018. živ sam, zdrav sam, nisam neko koji jurio, ne znam, fotelje, funkcije, ali rekao sam, ok, dajte mi prostora da radim. Ja želim da radim i da korektno i normalno izveštavam. Mi smo objektivno izveštavali, a stalno se pričalo o tome kako je tu televiziju osnovala Srpska napredna stranka, u stvari smo mi saslušali jedni drugi, mi smo zapravo pokušavali da prisustvujemo i događajima koje organizuje vlast, a tadašnja, smo. Ali nismo prosto mogli. Ja sam, eto, igrom slučaja zaista imao priliku da i kroz sve ove godine, evo gotovo 12 godina kako sam ja u medijima, dakle faktički od početka studija, pokušavao sam da razgovaram sa onima koji su tada bili na da kažemo, drugoj strani, jeli, i koji su zaista se ponašali. Ja sam se u jednom momentu ostio kao terorista kada sam u prostorijama Saveza samostalnih sindikata zaboravio svoju torbicu nakon što mi je bačen mikrofon, nakon što sam izbačen, iako sam bio uredno akreditovan. To je ona čuvena scena. Da, izbačen jer sam želeo da tada Borisu Tadiću, tadašnjem predsjedniku Republike, koji je tu bio u svojstvu šefa stranke, još je veći skandal to, nije želeo da izađe na konferenciju, gledali smo se ovako na 3 metra kroz polu otvorena vrata i video sam da je direktiva bila da on neće izaći dok sam ja tu. I kako sam zaboravio torbicu u kojoj su bila prosto dokumenta i telefon, mene su sproveli 3 momka prilično korpulentnije od mene koji imaju profesije, jeli, da štite fizički štićena lica. Izbacili su me kao torbu, ja sam negde rekao, ok, nije problem, ja pretpostavljam da vi radite svoj posao, da nemate problem sa mnom. Život je čudo i prosto naprave se neke situacije da ja sa tim ljudima kasnije sedim, razgovaram i kažem, hajde sada mi recite, jeste vi imali problem sa mnom, jel mene neko mrze? Kažu, ne, ali prosto direktiva je bila takva da svi vi koji ste želeli, dakle, bio je neki potpuni medijski mrak koji je tada bio pod kontrolom Demokratske stranke, svi koji ste pokušavali to da probijete i da nešto, kako su oni rekli, pametujete, bili ste na nekoj crnoj listi i jednostavno mi smo radili po naređenju i verujem da i među njima ima dobrih ljudi koji su prosto hranili svoje porodice, ali pa prosto oni nisu hteli ni da dođu da gostuju kod nas, a pozivani su, a niti su ne nam dozvoljeno da izveštavam, da sam ja sa određenom dozom ironije na početku i rekla opozicija na televiziji, jer je ispalo tako na kraju, jer su dolazili ljudi samo koji su tada bili opozicija. Dakle. Ispalo je tako, ja moram naravno pre svega da ti kažem da po ovih minus, ne znam koliko, ja se šalim pa kažem minus milion, naravno nije to tako strašna zima, ali smo se valjda od zime odvikli. Svakako hvala ti što si došao za ovih minus 15. Da, zaista da kažem, da mi je čast i zadovoljstvo što sedim ovde s tobom, jer pre svega mislim da si, to mogu malo i da privatizujem, da kažem da si dobar čovek, a onda jedan od retkih novinara koje ja poštujem, jer poznaješ pisanu reč i umeš da se na pravi način iskažeš, da izraziš misli, da si apsolutno glagoljiva, što je danas jedno veliko čudo u novinarstvu, s obzirom da Nadam se da ćemo pričati na divnim rečima, naravno. Filozofiji novinar za dinar, koja je, nažalost, malo profesiju degradirala. Nažalost, da. Ti si u kampanji 2012. bio sa sadašnjim predsednikom Srbije, Aleksandrom Vučićem, tada potpredsednikom Srpske napredne stranke. I ono što je meni interesantno, ima tu jedna anegdota. Si rekao da ga nisi zamišljao tako opuštenog. To se čak i priznao jednoj emisiji. Kada setim te kampanje u tom periodu, sad davno beše ta, jeli, 2011-12, mi smo zaista prošli, čini mi se, skoro svako selo. Naravno, on je bio jedan čovek onda gde je potrebna ozbiljnost, potpuno drugi van toga, normalno, čovek koji je opušten, koji voli šalu, koji razume šalu, što je negde i svojstveno, kako on jednom prilikom reče, ne mangup, ali šmekerski asfalt mora to čoveku da. A što se tiče tog perioda, ja mogu da kažem samo da je to čovek koji zaista ne toleriše greške, to je činjenica. Ne znam, kao direktni šef, verujem da ga nije imati lako za direktnog šefa, zato što nameće tempo koji on može da izdrži, to, pardon, očekuje od svojih saradnika. Sam je vozio sve vreme, teško ga je bilo istići i objasniti mu da možda ljudi, smislu, možda teško ljudi, da, stići, teško, da ljudi možda treba i da predaknu, on imao tempo. Naravno, sa nekog aspekta države to je jako dobro, jer takav čovek koji izabere za svoje saradnike neke ljude, on mora da ili će da otpadnu iz priče ili će da ga prate. Tako da, zaista to nije nikakva fama. Ja mogu da kažem na osnovu tog perioda i nekog direktnog kontakta da čovek ima
oprostite na terminu, ludačku energiju, što je dobro, jer samo takav čovjek može da uvede neki red među nas Srbe koji volimo. Čim date malo prostora, jednu rupicu da diše, mi odmah hvatamo krivinu. Nažalost, ja sam jeli deo ovog naroda, volim ovaj narod i volim ovu državu iznad svega, ali takav nam je negde mentalitet. Volimo, ako se ne dobije jasna direktiva i kontrola, odmah gledamo neku krivinu. I šta je to najdragocenije iz tog perioda što nosiš? Šta si naučio tada? Šta je ono najupečatljivije, ako se vratiš u to vreme? Najupečatljivije je, ja bih to rekao sa svecem, biti svetac sa popom pop. Prilagoditi se svim ljudima, ne gledati sa visine, dakle, nekoga može da muči to što mu fali 200.000 evra da dođe do milion, da otvori fabriku, nekoga muči to što sutra nema hleb, sve razumeti. Dakle, različita pitanja, različite potrebe sa narodom. Dakle, svaka kuća je priča za sebe, svako selo, svaki grad je priča za sebe, tako da najvažnije je iz tog rada sa ljudima shvatiti da pojedinačno moraš svakoga da saslušaš. I falila im je topla reč, ljudima je tada falila topla reč, jer prosto, evo, današnja opozicija koja ponovo pretenduje da bude na vlasti je bila vrlo otuđena. Narod nije mogao prosto da dođe do njih. Je ono što je ispravljeno dolaskom predsjednika Aleksandra Vučića. U principu, mnogo je teško kada se sami otuđite, kada se obogatite, kada počnete sa visine da posmatrate sve, jako je teško da se spustite u neku normalnost i da razumete ljudske potrebe. Negde si lepo rekla, topla reč. Bile zaista situacija, dakle, tada kada su ljudi odlazili raspoloženi, iako u tom momentu zamenik predsednika opozicione stranke realno da pomogne ne može. Da, ti si slušao si šta pričaju, koji su njihovi probleme. Istim tim ljudima sada ponovo opozicija u Srbiji obećava, i kada je bila na vlasti, on je obećao, ono što ja ne znam, nije učinilo, sada ponovo obećava istu stvar. Jasno, ja ne znam zaista, evo, pratim kampanju, dakle, pratim kao novinar kampanju. Ja ne znam da li to da nazovem smešnim ili žalosnim. Dakle, ljudi koji su imali zaista mnogo godina da pokažu sve što znaju, sasvim dovoljno, ali imaju tanku kampanju, jer prosto ona ne može da bude drugačije. Šta da kažete osim da ne bude Vučić, da ovi odu, da oni ne do, da ovo... Dakle, nemate konkretno šta smo radili. Interesantno to nepostojanje programa, da. Nema programa. Ja pratim, naravno, dosta je prisutan Đilas na internetu, dakle, u tim savremenijim medijima, dakle, društvene mreže, dosta tih sponzorisanih stranica, ali zaista ja ne znam šta se tu nudi. Dakle, sačuvat ćemo, ovaj je most simbol Beograda, ovo je simbol ovoga, ono je simbol... Pa ja zaista... Imam priliku, s obzirom da je novinarstvo, dakle, kroz novinarstvo sam spojio sa još nekim poslovima i veoma sam upućen u sve što se dešava u gradu i u gradskim javnim preduzećima, u službama. Pa možemo da pustimo, dakle, ono što je kulturno dobro da se raspadne, da nas bukvalno, da banalizujem, da nas miševi pojedu, da padaju krovovi, da padaju fasade, da se sve raspadne i da kažemo tako ćemo da sačuvamo. Mi možemo, evo sada, najveća rekonstrukcija fasada u poslednjih 40 godina koja se dogodila u Beogradu, dakle, to je nešto što je konkretno. Dakle, vi možete da pričate, mi ćemo da očuvamo. Šta ste uradili? Dakle, fasade su se raspadale, nešto konkretno je urađeno. Ja sam... Miša, samo su bageri stavili ovo, koji ne rade. I to uglavnom... Što se tiče bagera, pa paljeni su oni po 5 minuta da se motor zagreje presecane vrpce i ostale, pred dolazak kamere. Da, pred dolazak kamere, u svakom slučaju. Što se tiče sada Beograda, meni su točkovi otpadali kada krenem bulevarom Oslobođenja ka Slaviji i zaista to je više bilo nepodnošljivo. Dakle, to je urađeno, nova traka. Nešto konkretno gde ja mogu da osetim poboljšanje. Ali se svi bave, nažalost, fontanom, opozicija. Dakle, uvek, se bavi naravno, fontanom. Mi, možemo da diskutujemo. Pre svega turistička atrakcija. Apsolutno, turistička atrakcija i setimo se, naravno, pre svega koliko je tu bilo rupa, kako je to sve izgledalo, kako izgleda danas. Ja mogu da razumem da mi pojedinačno imamo ovakvo ili onakvo mišljenje da li je fontani mesto, ne znam, ispred Palate Srbija, da li je na Slavi, da li je ovde ili onda. Dakle, ja koji sam fasciniran vodom, koji volim i reke, i jezera, i more i tako dalje, volim čak i velike fontane, volim da budem tu, da gledam tu vodu. Možda bi meni lično odgovaralo i neko drugo mesto, neko drugo će reći, pa ne, ovo je pravo mesto. To možemo o tome da diskutujemo, ali činjenica da je Slavija dobila novi izgled, da je ta fontana apsolutno pre svega turistička izgled atrakcija. Kako zaslužuje, konačno. Naravno, kad vidite, kada prezentujete svoj grad. U svim većim gradovima u Evropi prosto postoje takve fontane. Vi morate privući investitore pre svega. Apsolutno, i kada vidimo pored Slavije ono što je bilo jedno ruglo, jedan zapušteni plac, ne znam sad kakvi su tu bili imovinsko-pravni odnosi, zašto se to nije sređivalo, ali to je sada sređeno. Dakle, ja tu već mogu da vidim, evo još malo pa će proleće, mogu da vidim
50, 100 ili 200 mladih koji tu sede, dakle ako sedite na nečemu što je novo, što je sređeno, gledate u tu fontanu, ili ste imali onako onaj bezmalo zmijernik u srcu Beograda i Slaviju koja se raspada, mislim, prosto jedan kroz jedan, što se kaže, to je jasno. Interesantno je to konstantno smenje nekim stvarima koje su prosto potrebne i koje opozicija današnja nije uradila, a imala je priliku kada je bila na vlasti. Setimo se i onih toaleta nesrećnih po školama. Kratka je ova emisija, verovatno će po da, Srbiji, da, koji su stvarno bili, mislim, ono se ne može i nazvati prosto toaletom, poljski WC, dakle, vrlo jedna jeziva situacija u 21. veku, a sada ide smenje kod opozicije, ne znam kako, Srpska napredna stranka samo šta radi, popravlja toalete. Pa, zašto oni to nisu uradili? Mislim, zašto nisu mnoge, zašto nisu mnoge stvari uradili? Ja sada kada vratim ovako malo film i dan danas, i dan počinje tako što prelistam pre svega dnevnu štampu, dakle prilično sam u toku. Zašto mnoge stvari nisu uradili? Toliko je bilo afera, dakle toliko je bilo velikih afera i toliko je bilo situacija, sećam se i one afere u velike u kojoj učestvovao Oliver Dulić, tadašnji jeli ministar. Životno to je već bilo smešno, ja te ljude srećem, ne znam, u vladi, ovamo. Ne, enormni novac za sajt koji je upotrebljen. Da, da, očistimo Srbiju, da, zaista su je očistili u najgrđem mogućem smislu. Ja te ljude srećem... Ruinirane bolnice, kažem sad, toaleti... Apsolutno, ja te ljude srećem koji kažu nemoj više ono, ajde, molim te, ono, skloni nam se sa očiju. Je već u polu smehu, jer je smešno njima i meni, ja postavljam ista pitanja, oni više ne znaju šta da rade, glupo je više da mi izbacuju i tretiraju, jeli, kao neku torbicu. A sad, što se tiče podsmeha, znate kako, da se ne lažemo, ja ne želim sad da me neko shvati pogrešno, dakle, ja sam neko ko ustaje svako jutro u pola sedam, ko dolazi zaista u stan u sedam, osam uveče, dakle, ne radim samo jedan posao, dakle, nisam neko ko je došao da hvali Srpsku naprednu stranku zato što mu padaju neke pare s neba. Dakle, ja mnogo, zaista mnogo radim, to je činjenica, da bih svaki taj dinar za normalan život mogao da zaradim i ja kažem ljudima koji, nažalost, mnogo ih ima, koji sede, leže i uvek traže krivca. Postoji oni kojima će uvek bio im je kriv Tadić, danas je Vučić, sutra će neko drugi, uvek će biti neko kriv. Postoji oni koji kažu, sve bi bilo druga, ali Vučić. Ali šta Vučić, šta si ti ovoga jutra ustao, uradio u svom životu da ti bude bolje? Dakle, šta si ti promenio, koliko si sebe unapredio? Što se tiče Srpske napredne stranke, naravno, mi nismo Švedska. Mi smo od Švedske daleko i naravno od mnogih nekih razvijenih zemalja, ali prosto mi smo jedna da kažem, jedna kola koja su onako nekontrolisano išla nizbrdo, bez ručne kočnice, bez ikakvih komandi. Dakle, ako smo za ovih 6 godina, naravno, to nije bila potpuna vlast, sada je mnogo više Srpska napredna stranka, jel, više se pita nego 2012. Ako je makar to propadanje zaustavljeno, pa se ta kola i milimetar vraća i unazad, onda to ima nekog smisla. Dakle, vraćamo se, odnosno vraćamo se na neku bolju poziciju i uvek možemo reći, a kako živi normalan svet u Americi, u Švedskoj i tako dalje. Mi smo imali mnogo i razaranja i ratova i tako dalje, na sve to jednu enormnu pljačku koja je trajala 12 godina. Dakle, zaista mislim, sad nije to ovde tema da pričamo o politici Slobodana Miloševića, zaista mislim da je ta politika imala mnoge dobre svoje strane u krajnjem slučaju. Za sve te greške u unutrašnjoj politici koje definitivno jeste pravio, svi resursi su gotovo bili sačuvani. Za prve 3-4 godine uništili su 70%. Posle 12 godina ne znam koliki im je uopšte bio više interes da ostaju na vlasti, jer su toliko devastirali sve, da je jedino logično da su ostali na vlasti, što je moglo da se desi pre ili kasnije, morala biti krivična odgovornost i zatvor. Tako da svako ko danas sluša ta obećanja, ja sam iz prve ruke mogao da vidim da će Đilas promeniti Beograd. Pričamo o jednom mostu gde smo licitirali cenu od 100 miliona evra do pola milijarde evra. Pitati smo zajedno onako na smenu išli da pitamo koliko košta most i na kraju smo saznali, naravno ne od njega, nego prosto ne od gospodina Đilasa. Evo, prosto građani su morali prije ili kasnije saznati koliko je taj most bez pristupnih saobraćajnica. Moram se ogradim, to ćemo posle svakako reći cifru, ali kada već pričamo o obećanjima, ono što ekipa na čelu sa Đilasom, tu i Vuk Jeremić i gospodin Janković obećava danas, jeste ponovo zapošljavanje ljudi, socijalni program koji oni imaju, a opet da se vratim na tu temu kada si bio sa predsjednikom Vučićem u kampanji, kada je on bio u opoziciji, znaš i sam šta su građani pričali.
i kakvi su njihovi problemi bili, a sada oni istim tim građanima kojima tada nisu ispunili obećanja, ponovo će kao da ih ispune. Da, jedna potpuno paradoksalna situacija koju slušam gotovo svakodnevno o tome da li je zaposlenost realno ili nerealno smanjena, kojim se tempo zapošljavaju ljudi i tako dalje. Ja sam u to vreme, sećam se, pravio jednu reportažu, zvala se Bajka o 400.000 radnih mesta, ako se ne varam. Dakle, ono bili čuveno... Bili smo zajedno nacionalno službe za zapošljavanje, naravno, i sećaš li se koliko je ljudi, koliko je mladih ljudi bilo. Apsolutno, mene je osim tog podatka, dakle, nažalost i dalje je mnogo ljudi nezaposleno i svake godine će, ja verujem da se to smanjuje i da idemo ka nečemu boljem. Sa 25% tako 2011. na sada je, ja mislim, nekih 12. Nisam siguran 12%. U podatke, ali zaista i ja verujem, kao i ti, kao i svi ljudi koji ovo gledaju, bez obzira na političko opredeljenje, najsrećniji bismo bili da nezaposlenih nema, da svi radno sposobni rade i da smo toliko moćna ekonomija da one koji radno nisu sposobni možemo sa lakoćom da izdržavamo. Ali evo, vrati se na... Da se vrati na tih 400.000 radnih mesta, na te bajke. Dakle, kada pričate o 400.000 novih radnih mesta, a onda se desi 100 ili 200.000 manje, vi ste u raskolu. Tako je, to je lično Boris Tadić, sadašnji predsednik, obećao. Jasno, jasno. Čovjek koji je bio apsolutno zreo za političku penziju, mislim da je najbolje bilo posle tog velikog poraza da se povukao. Danas ne smatram ga nikakvom ozbiljnom opozicijom, ali ne vidim zaista neku pointu političkog angažovanja daljeg. I što se tiče čitave opozicije, zaista moram da kažem, dobra stvar koja Vučiću i kao predsedniku Srpske napredne stranke pre svega ide u korist, je, čini mi se, nikad konfuznija opozicija, nikad opozicija koja je u većem haosu, koja ne može da se dogovori, koja ide u šest nekakvih kolona. Vidite samo sukob, na primjer, Radulovića, Šapića, sukob generalno šta se desilo sa Demokratskom strankom. No, čudne kombinacije potpuno među njima, prosto neočekivano. I ja zaista ne znam kome oni mogu biti ozbiljna opozicija. Znam otprilike kako se kreću rejtinzi, to može da bude nekoliko procenata gore ili nekoliko procenata dole. Ne znam, jedino ako oni računaju na amneziju ovih građana, onda je vrlo moguće da postignu svoj cilj, ali bazirati kampanju isključivo na negativnim komentarima na račun predsjednika Vučića i njegove porodice je stvarno nešto što... To je nešto što traje. Mislim, on je sam 100 puta rekao, ok, niko nije savršen. Da li on pravi greške? Pravi. Da li prave njegovi saradnici? Prave. Ali praviš u nekoj dobroj nameri, imaš mnogo dobrih poteza, nekada napraviš i grešku. Imaš prosto dva puta, nisi siguran gde vode, izabereš onaj koji ti se tada čini bolji. To je potpuno u redu. Ali kada tražiš isključivo put koji će nekom korupcijom da dovede tebe u poziciju da enormno zaradiš, to je neka potpuno druga priča. Tako da, što se tiče zaista danas opozicije, ja ne vidim stranku koja može nešto ozbiljno da parira SNS danas u Beogradu. Ne vidim ni da je neko izašao sa konkretnim programom, pa da kažemo, ok, nema birače trenutno, ali će biti jedan ozbiljno jak igrač za 2, 4, 5 godina, jer nema programa. Dakle, pričamo pre svega o užasno teškoj situaciji u ekonomiji, dakle, pričamo o zapošljavanju ljudi, to su ipak neke stvari koje su najbitnije, i nečemu što je predsednik Vučić nedavno rekao, dakle, sve nam džaba ako nestajemo kao nacija. Dakle, znamo da nas svake godine 35.000 manje, ja vidim da se tu pominju ozbiljne mere za podsticaj rađanja, za prosto nagrađivanje, da tako kažemo, žena koje se odluče, jeli, na trudnoću i na više dece. To je nešto što mene zaista plaši i užasava, činjenica da je veliki broj, govorim isključivo naravno u svoje ime, veliki broj nekakvih nevladinih organizacija, zaista špijunskih, antidržavnih, koje se finansiraju iz koje kakvih kanala, koje će uvek nekim lažno liberalnim stavovima da opravdavaju sve što je antiporodično, antinacionalno, pa da kažu, eto, ne znam, patrijarh hoće da upravlja matericama žena, predsednik hoće ovo, one hoće... Potpuno površno shvaćeno, izvučeno iz konteksta. Apsolutno, da. Dakle, moramo da shvatimo da sve neke... Površno shvaćena poruka. Sve prosto. Mere koje se dešavaju političke na bilo kom polju jesu takve da imaju smisla samo ako... I nekakvo smejanje ovih dana sloganima nekim, a pritom oni nisu ni konkretno radili na tome. Ja sam rekao već nekoliko puta, prosto ponoviću, i što se tiče slogana i što se tiče ismevanja onoga što se radi,
to je prosto jasni pokazatelj za sve ljude koji su negde malo osvešćeni i to vide, to je jasni pokazatelj prosto da nema programa. Dakle, to stvarno ništa nije smešno, jer da su oni radili svoj posao kako treba, ne bi ni bilo tih slogana, ne bi bilo ni potrebe da se ljudi motivišu na taj način. Apsolutno, ali što se tiče, eto čitave, gotovo čitave opozicije, ja mogu to da kažem, da zaključim, ozbiljnih igrača zaista nema. Kažem, nažalost, zato što je jako opozicija i potrebna i dobra. Dakle, i kao kontrola demokratije i da prosto postoji tu da se ne opušta onaj ko je na vlasti, da uvek ima jeli neku bojazan da mu je jedan ozbiljan opozicioni igrač na leđima, da uvek radi bolje i više. Radi se dobro, ali kažem, takav raskol među njima, tako rasulo je posledica ozbiljnog opozicionog lidera koji je zadužio Beograd za 1 milijardu evra i pomenuo si most, znači on je koštao 160 miliona evra bez pristupnih saobraćajnica. Kad se sve sabere, to je negde 550 miliona evra. Pričam da, negde da, oko... Da se kažemo, ljudima prosto zavrti u glavi i to da. Će sve... Govorimo negde oko pola milijarde evra, kažemo negde i to može da vređe ljude da se gađamo milionima i desetinama. I sad taj čovjek... miliona, naravno, kažu... Nudi blagostanje. Da, osim tog mosta koji je negde spomenik za života, jeli, sebi podigao, ne želim zaista nikome daleko bilo ništa loše, ali, eto, neko obeleži njegove vlasti. Ako je to obeleže, mislim da nikada ne treba da dobije priliku da ponovo sebi pravi bilo kakva obeležja. Osim toga, ja zaista ne znam, evo, ja se sećam, ja pamtim, zaista pretnje njegovih najbližih saradnika, pretnje. Što obezbeđenja, što bliskih saradnika, neću moći ovo ili ono. Ja kažem, ok, ako je vaša rečenica da ja neću kao magister moći da čistim ulicu, zato što u tom momentu podržavam Vučića, koji možda nikada neće postati ni gradonačelnik i nikada izaći iz opozicije, pričamo o stanovištu u tom momentu, ako se vi tako ponašate pre ili kasnije, će ta best i ta oholost izaći iz vas. Mislim, ne možemo sad da delimo ljude, mi smo elita, mi smo sad bitni, mi smo građanska opcija, a vi ste nekakvi seljaci, nekakvi, pa je tu bilo svega, radikali, reciklirani radikali, ovakvi, onakvi, a mi smo građanska opcija. Ako građanska opcija znači da nosite najskuplja odela, vozite najskuplje automobile, ako to znači to, onda jeste građanska opcija. Naravno, tako da, ne znam šta bih mogao, evo sada su izbori tu pred nama, ne znam šta bih mogao da poručim, osim da ljudi negde razmisle koliko dobrih stvari mogu u Beogradu da nabroje, dakle da je zaista sređeno, da je zaista urađeno, i ako mogu da se sete u Đilasovo vreme, pre svega infrastrukturnih projekata, pa onda na svom džepu, dakle, bilo kakvih novih benefita, dodataka, ako zaista mogu da nabroje i da kažu bolje je, ja im onda savjetujem glasajte za Đilasa apsolutno s punim pravom. Ali ne mogu toga da se sete, jer to prosto ne postoji. Evo vidimo šta se dešava sa pričom Beograd na vodi. Recimo, napravili su jednu ujdurmu potpunu oko čitavog projekta. Kako se finansira, ko finansira, na šta će to da liči, da li narušava ambijentalnu celinu ovu, da li narušava ljudi. Pa mi možemo da pustimo, Beograd jeste, ja nisam u Beogradu rođen, ali u Beogradu dugo živim, Beograd volim, jeli, čini mi se, kao grad najviše na svetu. Da, Beograd ima taj stari duh, ima te moderne celine, ali mi ne možemo da pustimo i da kažemo, evo, ovaj stari most će ovde da stoji dok ne padne, Kosančić je venac, na što je to ličilo. Meni je bilo zaista žao, ja sam pre nekoliko godina snimao jednu reportažu tamo od one porušene biblioteke iz Drugog svetskog rata, tu zaista ne možete da zgazite, jer to je bio jedan kupinjak divlji od 2 metra. Bista Kosančić Ivana bila i u podrumu te kuće koja je pretila skoro da padne. To je danas jedna prosto lepa celina za šetnju, turistička atrakcija, apsolutno. Pogledate malo niže, pogledate Obiliće Venac, kako je to sređeno. Dakle, svi oni planovi da se širi centar pretvara u pešačku zonu, što je dobro, da se daje prostor pešacima i biciklistima, jer negde, nažalost, saobraćaj nas jeste zagušio. Stvarno nema prostora da se kaže bilo što negativno. I sada ponovo ismevanje ovog zapaljenog stana Beogradu na vodi, to je ono što je strašno ovih dana na Twitteru, po Facebooku. Znate šta, uvijek se vraćamo na suštinu. Nemate program. Dakle, da li je Đilas izašao sad i rekao... Sad samo se jedva čeka da se nešto dogodi, naravno, da bi se od toga sad eto, bazirali smo se na Đilasu, na bilo kom opozicijalnom lideru. Sad kažemo, grade požar na vodi. Pa kad govorimo o Beogradu, prosto ne možemo da ga ne pomenemo, jer da, znamo šta je sve dešavalo za vreme njegove figura. Ja moram samo eto to da kažem, za mene malo tragičan
tragičan način šale, grade požar na vodi i tako dalje. Tu su neki ljudi povređeni. Vi znate kada pravite kuću pa postoji mogućnost dakle, da se neko povredi, a ne u velikim projektima gde je angažovano, angažovan toliki broj ljudi, naravno da su incidenti nešto što je moguće, nisu poželjni, naravno daleko bilo, ali se dešava. Vidimo dakle, kada prolazimo gazelom da se radi, da gradi, da raste. Dakle, ne može se tako nešto napraviti za godinu dana, pa i smevanje je naravno, sve će da potone u dole u pesak Sahare. Zaista je prosto besmisleno. Znamo... I smevanje metroa, moram i to da pomenem, a ne znam samo ko je pričao tu priču. I Beograd na vodi, ako se setimo, Beograd na vodi je nešto o čemu su pričali i Šešelj i Đilas. Dakle, gotovo sve garniture, sve strukture su govorile da Beograd treba da se spusti na vodu. To je negde bio ali plan, da. Ali niko nije imao način kako da dovede investitore, niko nije imao način kako da obezbedi nekoga ko će toliki novac da uloži. I onda, kad se neko pojavio, doveo sve jedno, Nemce, Arape, koga god ko će da uloži da prosto sredi taj deo kraj reke, pa ćemo i mi indirektno imati koristiti. Onda se priča kako se država prodaje, onda ide druga priča. Naravno, ide druga priča jer nismo uspeli to mi. Da. Naravno, to je ono kiselo grožđe, znate, kao devojka koja se neki dečko sviđa, on je najlepši, najbolji na svetu, dok imate šansu da bude vaš, onda kada tamo neka sa strane ga otme i preotme, onda je najgori, najružniji pijanica, alkoholičar i tako dalje. Sidro lisice i grožđe. Kiselo grožđe. Može da se primeni u masnama, da. Je sve lepo rečeno. Ono što je najstrašnije, kada već govorimo o nacionalnoj službi zapošljavanja, spomenuli natalitet, je što su mladi odlazili iz zemlje. Ja ne znam da li si i ti razmišljao tada kad si živeo u takvoj Srbiji gde je Demokratska stranka bila na vlasti i da čovjek nije mogao da radi, da jednom trenutku odeš prosto. Nisam razmišljao da odem zato što sam prilično veliki inadžija. Mm-hmm. Ja sam negde rekao, ja teram ovo do kraja, pa šta bude, bude. Ono, rekao sam, neće me valjda neko ubiti. Mislim, šalu na stranu, ali svega je bilo, jer to su bile ozbiljne pretnje. Ali nisam samo iz tog razloga razmišljao, verovao sam da to ne može doveka. Dakle, video sam da će nekada to da pukne, mora da pukne, jer to je prosto jedan mehur, jedan balon, sapunica. Dakle, ne može tako da lebdi doveka. I danas kada pogledam, opet kažem, ljudi ne treba da razmišljaju da li je savršeno. Razmišljajte da li je bolje. Dakle, ne možemo mi preko noći postati. Ja uvek kažem, prosto Švedska mi je negde simbol uređene zemlje i ima klimu koju ja volim, jeli, volim hladnoću. A i možda, dosta se nauči na njihovom primjeru, svakako. Apsolutno, se vodi. Dakle, ne možete razmišljati, nismo to opet ne valjaju. Razmišljajte koliko smo se pomerili i šta se sve dešavalo, kako je Beograd izgledao, to je pre svega, ja sam pominjao malo pre fasade, pa ljudi, te fasade, pričamo o centralnim gradskim opštinama. Znači, padale su ljudima na glavu, imali smo konstantno povređene ljude, dakle, negde oko 200 fasada koje su sređene, to je ogroman novac, to je ogroman napor, naravno, to nije kraj. Dakle, grad će nastaviti da radi, kada prođete danas Karađorđevom i vidite te zgrade kako izgledaju i kako su izgledale, to je zaista bukvalno druga slika. Naravno, i Slavija, i Brooseveltova ulica, dakle, sve to znači, pre svega, svima nama vozačima, jer osjećamo rasterećenje, znate, kad imate jednu traku više. Kada pričamo o metrou, naravno, eto, krenuo je odmah podsmeh, meni, tebi, bilo kome, taj metro, svakome ko u Beogradu živi ili dolazi kao turista ili povremeno gost, naravno da će značiti, ja sam rekao, dok se ni na koji način nisam bavio, da kažem, politikom, političkim novinarstvom, ja sam rekao, onaj ko napravi metro, je sebi obezbedio takav kredit kod svih stanovnika Beograda da će ga jako teško bilo ko skinuti sa vlasti. Došlo je vreme, naravno, eto, posle Beograda na vodi, koji je definitivno najveći projekat, došao je na red metro, dakle, dati su neki konkretni rokovi, odmah je krenuo podsmeh. Zašto je krenuo podsmeh? Pa zato što je od priče o metrou Demokratska stranka i prosto svi ti sateliti koji su to vreme bili oko nje uspeli samo da stvore jedan prilično nakaradni iz mog ugla bus plus. Dakle, eto, toliko smo videli metro. Sada kada se nazire, ponovo se vraćam na Beograd na vodi, kada se nazire da je metro priča koja će se zaista ostvariti, ne može postojati metro 2019. Nije realno. Ali, dakle, imamo rokove, šta onda kažemo? Naravno, odmah krećemo da smišljamo sve negativno, kao što smo imali slučaj dok su trajali radove, recimo, na Slavi. Da, i ja sam stotinu puta krenuo na Slaviju, pa čekao 40 minuta i rekao, ok, pa ovo mora. Da li neko može sad taj potez da preuredi za 2 sata, da uzme budak i lopatu? Ne može. Dakle, moramo imati nekog strpljenja
Naravno, i metro kada krenu svi veliki radovi, sigurno će biti nekih promena u saobraćaju, sigurno će biti ljudi koji čekaju, ali moramo razmišljati danas sutra da naša deca treba da žive u sređenijem gradu, šta će biti za godinu, dve, pet, 20 u krajnjem slučaju, i da moramo neke stvari da pretrpimo. Naravno, to se uvek iskoristi politički i uvek gledate, gađajte u glavu, kad ne možete ništa, recite mu... Evo kakva ti je Milica, kakav ti je Danilo, kakva ti je ova žena, kak... mislim da ne, to su prosto što se zapravo porodicom bave. Pa kada izgubite sve argumente, vi možete da kažete samo šta je ostalo porodica. Svako od nas je najosjetljiviji na porodicu. Dakle, kogod da se bavi politikom. Dakle, ja ne bih sebi dao za pravo nikad, bez obzira šta mislim o nečoj politici, da napadam njegovu porodicu, ali eto, to je po meni potpuni poraz. Kada krenete na to, svako ko je svestan, reći će ovo je, dakle, pucanje u prazno, pucanje u samog sebe kada napadate nečiju porodicu, a ne njegovu politiku. Ali jednom prilikom mi je predsednik Vučić rekao, zamislite recimo situaciju da je iz mog pištolja neko ubijen, kao što imamo slučaj sa Jankovićem, dakle, ja nisam tu da tvrdim ko je koga i kako ubio, ali imamo situaciju da je to bio njegov pištolj, što je koliko sam video dokazano. Ja mislim da se on ne bi pojavio nigde, ni na jednoj konferenciji od Japana preko Amerike do Čačka, da se ne bi našle bar te tri redakcije koje će da kažu a pištolj, a pištolj, a pištolj. Tako da, mislim sad da je oni jasno. Kažu da će doći na vlast, ubeđeni su to, pa ne znam samo kako će da objasne građanima ukoliko se to desi. Te kontroverze vezane za to nisu, slučaj nažalost gospodina Jankovića. Ti si aktivan ovih dana u beogradskoj opštini Palilula. Koliko sam mogla primetiti, tu su bili i ministar za rad gospodin Zoran Đorđević, državna sekretarka Stana Božović. Stana Božović nije bila na toj poslednjoj tribini. Ja sam generalno, što se tiče tih tribina tu, da kažem da kao neko ko usmerava priču, usmerava pitanja koje građani postavljaju i čitavu neku atmosferu. I šta kažu građani? Moram da kažem da moje iskustvo, dakle, nedavno je bila tribina na kojoj je bio gradonačelnik Siniša Mali, bio je tu i... Znači, kažemo i predsednik opštine Palilula, Aleksandar Jovičić, najmlađi predsednik. Aleksandar Jovičić, da, zaista. Jedna opština u Beogradu. Zaista, da. Vrlo zaista, uspešno vodi. Vrlo uspešno ima veliku energiju i mogu reći da je od nekoga koji je, ako vratim film na 2011. od nekoga koji je bio uslovno rečeno klinac sa potencijalom. Pa se sećam i ti, ali on je konstantno izrastao, radio na sebi. Izrastao u ozbiljnog političara, ozbiljnog retoričara i zaista ima kapaciteta da i u tom nekom političkom smislu ide dalje, što mu naravno i želim. Što se tiče građana, mogu da kažem, evo, sa ministrom za rad i rad za zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Zoranom Đorđevićem, kada je nedavno bila ta tribina na Karaburmi, ostao je, sada ću da ne slažem, gotovo 5 sati. Recimo 4 sata i 45 minuta. Bilo je pitanja, ne znam im broja, ali nema onoga, ja sam ispričao svoje i gledam samo gde je tamo neki izlaz. Dakle, pitali su svi do kraja, imao i neko planirano televizijsko gostovanje koje je pomerio. Za početak, ljude saslušate. To je prva razlika koju možete da primetite od onoga, mi smo došli i rekli smo da smo najbolji, onda lepo pokupimo svoje svilene odela i gledamo gde je neki izlaz da se što pre sklonimo. Svi su saslušani, on je došao naravno sa svojim saradnicima, svi koji znaju neki segment posla, dakle, ja sam prilično upućen u to šta se i kako u gradu radi, svuda gde i sam mogu da pomognem, trudim se, naravno što su to ljudi koji su uglavnom u velikim problemima. Dakle, tu niko ne dolazi zato što je bahat, već zato što zaista ima probleme. Čujete pre svega pohvale zbog toga što nema te nedostupnosti. Dakle, dođete do ministra, do pomoćnika, do savjetnika, dakle, ne odbijaju vas ono portiri sa vrata. Dakle, to je osnovno. Naravno, postoje problemi koji su stari 10, 20, da ne kažem 40 godina. Dakle, nasleđeni problemi koje je gotovo nemoguće rešiti, pa onda se pokušava od službe do službe da se nađe nekakva strategija da se ljudima pomogne. Ali na tome se bar radi. Na tome se radi. Upravo to. Dakle, ljudi su tu ne da budu figure koje aplaudiraju, već da iznesu problem. Ministar Đorđević ima jednu sjajnu rečenicu koja glasi, ja i sutra treba da prođem pored tih građana, kada ne bude ministar. Da, i tom prilikom je rekao, ja nisam ovde došao da pričam nikakve šarene laže, jer sutra ja sam samo građanin, ja ću doći na ovu Karaburmu, pa će me sresti bilo ko od ovih ljudi koje ovde ne žele. To je neka normalnost koju građani prepoznaju, koja negde
je i nešto treba se očekuje, ali u ovakvom vremenu kako živimo, jasno. I evo koliko godina smo imali potpuno drugačiju situaciju, prosto ljudi nisu navikli da ih neko sasluša. Jasno, evo ja sam sajam trećeg doba koji je bio na Beogradskom sajmu, pa evo malo pre sam... Ti upravo dolaziš. Da, da, bio tamo, bio je i ministar Zoran Đorđević koji je sa gospodinom Rasimom Ljajićem sajmi otvorio. Prema nekom protokolu, znate uvek kako to ide, jer ministar ima dosta obaveza, trebalo je, čini mi se, da 3 štanda poseti. Mislim da je posetio jedno 30. Jer je upravo krenulo, ne može jedan, drugi, treći, doviđenja, što je negde bilo normalno, ranije, bar za ponašanje te građanske elite, kako su sebe nazivali. Dakle, on je obišao jedno 30 štandova, sa svakim se pozdravio, popričao, i to je ta neka, to ljudima već znači. To ljudima već znači, ne, ja sam ministar, ja sam viši, bolji, veći od vas, ja imam samo vremena da prođem i da vas onako popreko pogledam, jer ja sam na vlasti. Dakle, to mnogo ljudima znači za početak, da se ne osete ugroženo, da se ne osete povređeno, a posle toga, naravno, jeli, kada imate mogućnost da preko ljudi koji su njegovi saradnici, njegovi ili prosto bilo koga koji je u vladi, da kažete, ja imam taj problem. Kada mogu da dođem? Dođi u četvrtak u 2. Da u 2 vas ne izbaci portir. Da se tako reši, već da zaista do tih ljudi dođete, što znam da jeste tako, i to je apsolutno veliki pomak. Ja moram da pomenem prosto, evo, za ovih 12 godina, dakle, neko sam ko je prošao, što se tiče informativnog novinarstva i zabavnog, dakle, vodio sam od jutarnjeg programa preko nedeljnih zabavnih popodnevnih emisija, radio dosta priloga i reportaža o policiji, vojsci, politici uopšte. Druga atmosfera sada, to je ono što je najvažnije, druga atmosfera, dakle, vi se ne osjećate onako jadno i poniženo da vas neko gleda sa visine dok radite svoj posao. Dakle, novinarski, to je... I to je negdje, sa tim hoću da zaključim u emisiju, stalno opozicija priča o nekoj medijskoj torturi, o nekakvoj cenzuri, a samo mi znamo šta je značilo 2012. medijska tortura i cenzura i kako je to bilo ponižavajuće izveštavati. Ja ću samo pokušati, biti izbacivan sa doveći. Ja ću pokušati da zaključim čitavu tu priču, dakle, eto... I onda zaista... oni protestuju, ja se izvinjam, samo protestuju ispred RTS-a, gde su zastupljeni, sasvim dovoljno. Ja ću reći da u tom periodu, dakle, pre nego što je SNS došla na vlast 2012. godine, u toj kampanji, dakle, mi smo na svakom događaju imali jednu kameru. Dakle, pričamo o jednoj kameri. Mi smo čitav grad okrenuli na glavačke, pokušavajući da nađemo novinare koji hoće slobodno da izveštavaju, i nije hteo niko. Mene malo, moram to da pomenem prosto i da dam sebi za pravo, možda da kažem da to mišljenje i delimo. Boli činjenica da sada mnoge one koji su mene popreko gledali, ponižavali, izbacivali, vidimo nekim prvim borbenim redovima, pa nažalost i u Srpskoj naprednoj stranci, na raznoraznim visokim funkcijama i pozicijama. To je jedno veliko telo od 600, 700, 800 hiljada ljudi. Ne mogu svi da valjaju, ali oni koji su navikli da se laktaju, da preskoče dresove, oni nažalost uvek nađu put da se infiltriraju i onda gde im nije mesto, i to je prosto tako. U tom periodu, dakle, ja sam išao srcem, idem i danas, dakle, kažem, i danas moje, svi to znaju, dakle, radni dan, ja ne radim samo jedan posao, radni dan traje mnogo, nisam tu da kukam, dakle, svi grešimo, ali tu sam da radim i kažem, ok, idemo pomalo napred, idemo mnogo više napred nego što smo išli ikad do sad, dakle, nadam se da će za 10-20 godina ova zemlja, kada moja ćerka, jeli, bude studirala... I koji biti... nećeš reći, treba da odeš iz Srbije, nego ostani? Reći ću joj, ostani, bori se, trudi se, radi ovde, pa za 20 godina ćemo biti, ja se nadam, bar ne 2 stepenika, nego bar 10 ili 20 stepenika iznad ovoga, a što se tiče sve te priče i te medijske torture o koje sada govore, ja ću samo podsjetiti, dakle, u tom periodu kada se plati, dakle, normalno je da platite da se nešto emituje, imate na to pravo, jeli, platite minut 50, odu 32 sekunde. Ja gledam i ne verujem šta se dešava. Kada pokušate da dobijete informaciju šta se dešava, to budu vrlo prostačke reči, ispuštene slušalice. Naravno, i mnogi od tih ljudi tako okrenuli su ploču. Sećamo se svega, i kad je gospodin Đilas rekao, citiram, da će da radi bager ukoliko izgubi Srpska napredna stranka izbore, a Srpska napredna stranka danas to ne priča.
njima i televizijama na kojima se oni pojavljaju. Bagerom nikad niljakoga ići nigde, dakle možete politički nekoga da više volite ili manje to volite. To je u stvari jedini način da radi bager i njihov tada. Pa ti bageri, što drugačije ovi nije ni radio. Pa dobro, ne kažem da oni nisu, verujem da su, da su oni neke stvari rušili, ekonomiju i sve, ne bagerima, ali što se tiče bagera da nešto grade, od toga je bila zaista, zaista slaba vajda. Ja neću prosto u nekom negativnom tonu da, da završavamo, ja ću naravno pre svega jeli, svim ljudima poželiti, što se kaže, svim ljudima koji gledaju ovu emisiju dobro zdravlje, dobru energiju i da prestanemo da gledamo crno, malo nas je. Dakle, ja pričam o nekim svojim političkim stavovima. Ne mrzim, nemam razloga. Naravno, dakle, to i kao su prosto svedok jednog vremena. Gde jednog vremena koji je bilo katastrofalno, ne želim nikada da se ponovi. Što se tiče Demokratske stranke, svih koji su bili u toj priči, zaista sam iz prvog reda gledao na šta to liči, ličilo je na horor. Ne želim nikome više to da se dogodi i ponovi, jer ljudi nisu videli to što sam ja video i zaista kažem, ne ponovilo se nikad. Ali to ne znači da treba da želimo jednim drugima zlo. Ja znam, dakle, želimo pričaš, da politički loše. To je potpuno legalno i legitimno, da malo nas je, želim stvarno da se nekako, da pokušamo da se ujedinimo, da ne gledamo stalno da se nešto napadamo, pljujemo. Nije drago da si ostao dosledan i da si i tada kao i sada spreman da kažeš istinu i da iskreno izneseš svoje stavove bez straha. Hvala ti puno što si bio gost emisije Komentari, gost Stare Pazove, i hvala što si došao po ovakvom nevremenu. Hvala tebi na pozivu, zaista uvek ću se odazvati i da se vratim, da zatvorim krug. Retko dobar čovek i retko dobar novinar, i zaista ti želim da i u ličnom i u profesionalnom smislu postigneš sve što želiš, jer zaista mislim da zaslužeš. Hvala puno, kolega. Poštovani gledalci, bila je emisija Komentar. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.